Zdravo svima, ja sam Dulik, dobrodošli u klip i danas ću vam pokažem kako da snimate ekran vašeg Android telefona bez ruta. Znači, pokazat ću vam najjednostavniji način koji sam ja provalio, tako da možemo da krenemo. Znači, sve što je potrebno da odete na internet i da kucate SCR Pro, zatim kada to uradite treba da nađete gdje vam piše, znači scrscreenrecorder.com, znači odete na taj oficijalni website i kada ste otišli tu, onda morate da skinete verziju 1.0.5 i još jednu bitnu stvar sam zaboravio odmah na početku klipa da kažem, sada ću da kažem. Znači, prednost ovoga je zato što ono, znate iz samog naslova klipa, ne morate da rutujete vaš Android uređaj, a možete da snimate, a mana je ta zato što trebate makar da imate Android 5.0. E sada, zašto tako kažem? Zato što sam ono probao na Androidu 4.1, Jelly Bean nije radio, za KitKat nisam probao, ali mogu sa sigurnošću da kažem da potreban vam je Android 5.0 Lollipop ili neka svežija verzija da bi vam radila aplikacija SCR Pro bez toga da rutujete vaš telefon. I znači, kliknete na ovo 1.0.5, kada vam se skine, znači instalirate aplikaciju i uglavnom to je to. E sad, ako hoćete da snimate, evo sada ću vam pokažem. Znači, pokrenut će vam se ovako i izbacit će vam da traži zahtjev za novu root mod i vi kliknite tu i onda će moći da snima, što je stvarno super. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ovo je jedan dosta kratak tutorial, da tako kažem. Ako nešto nije bilo jasno vezano za ovo, napišite mi opet ispod klipa, pomoći ću vam koliko znam. I sada, što se tiče čuvanja same te aplikacije, znači uglavnom će da vam bude smeštena na internu memoriju, gdje vam piše, sada ću vam pokažem ovo download. I znači tu nađete, evo je meni, znači to je ta aplikacija i znači ono samo pokrenete. E sada, zaboravio sam isto vam kažem, znači morate da idete isto na settings i da čekirate ovu opciju, znači nepoznati izvori, i onda će moći da vam se instalira, znači to sam isto zaboravio malo pre da vam kažem, i sada će moći da vam se instalira aplikaciju. To je to uglavnom, ja neću da instaliram pošto već imam. Znači, kada instalirate, pokrenete i izaberete onu opciju no root mod da bi jednostavno mogu da snima. I na kraju klipa još jednom samo da kažem da je minimum da imate Android 5.0 Lollipop da bi jednostavno mogli zapravo da snimate ekran vašeg telefona. Znači, aplikacija je stvarno super, nije mi radila kao što sam rekao na starom telefonu pošto sam imao Jelly Bean, tako da radit će nam Lollipopu sigurno. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali i vidimo se.